probe u Srbiji su malo drugačije. Ćao. Kasniš. Proba je u 10. Pa sad je tačno 10. To znači da proba kreće u 10. Ti dolaziš 15 minuta ranije, oblačiš kostim i na sceni si spreman za probu u 10. Gdje ti je kostim? U kostim. Sad je drugi u tvom kostimu, žao mi je, doviđenja, dobio si otkaz. Šta? Ne. Završena priča, doviđenja. Alo? Ima li nekoga? Šta radiš ti ovdje? Pa proba je u 10, dolazim 10 minuta pre. To ti je dobro, ajde ne zajevaj, vrati se kad bude vreme. Okej. Vratio sam se, sad je 10, tačno. Pa vidiš da si sam. Pa da, gdje su svi? Pa proba je u 10, znači krećemo otprilike oko pola 11, aj 15, neka bude pola 12 najkasnije. Aha, šta da radimo sad? Do sad vremena, mislim... Kako šta da radimo? Pa da. Hoćeš kafu? Hoću. Za probe su najvažnije dve stvari. Ponavljanje i ponavljanje. Ponovi? Za probe su najvažnije dve stvari. Ponavljanje i ponavljanje. Ponovi? Za probe su najvažnije dve stvari. Da piješ kafu i da pričaš o vremenu. Dobro je. Baš je vruće danas, no? Joj, jeste. Nije toliko vruće koliko je sparno. Da. Zato što sam mislio prekjuče nije bilo tako... Da. Sad je baš vruće. Danas je baš vruće, ali možda zato što je vlaga baš prisutna u vazduhu. Da, čuo sam da kad ima vlažnost, to je... Da, baš je to.